Je to gotovo? Sad mu udaram glanc. Jel ja mogu da pokupim ovo? Može, skuplje. To molite, nema nikad da dire vodo, se dobro ne osuši. Ne, i ovo ovdje, ono gore. Ne vriniš. A ti prijatelji, molite, nemoj više čeki da uzimaš u ruke. To bi onako samo palo, kad tad. Ma ja ću opadnem kad tad, ali ako mi udariš čekićem, uglavno će padnem sad odmah. Uzmi nešto, zanimaj se. Evo, uzeo sam. Šta si uzeo? Tvoju instalaciju, elektriku, znaš. Sve ću ja to lepo da počupam, da povadim, pa ću sve ponovo. Generalno onako, ljudski, polako. Nemoj, molim te. Slušaj, ja ne znam ko ti je radio ovu elektriku, ali ovo je sve fušerski uradio. Ja sad menjam fazu i nulu, jer ovo kako je postavljeno, požar ti ne gine kad tad. Zato ja nemam tople vode u kupatilu. Daj ovamo ta klješta. Ova? Ta. Izvoli. I šrafcigir. Evo, pa. Hvala. A s čim ću ja da radim sad? Nećeš ništa da radiš. Ustani. Dođi vamo. Sedi ovdje, odmori se. Ma nisam ja umoran, prijatelju. Pa zar moraš stalno nešto da radiš? Pa moram, ne mogu da sedim ovako i da prodajem zjala. Dok se vi svi mučite, ja se osjećam nekako suvišno. Napravi pauzu. Odmori se malo, razonodi. Na čime? Evo, idi, otvori vrata, vidi ko je. Zabavi se malo. Jel opet nešto čačkao? Ne pita mi ništa. Kuku! Sve je rasturio bez ikakve potrebe. Ja ubio ga, gospod, samo da drži metru i da trčim za njim. On će mene da uči šta je struja. Tako? Ako, lijepo sam ti govorila da ga ne zadržavaš na ručak. Pa kakve veze ima ručak sad? Sad više nema veze, sad gledaj kad će ti izađi ona. Pa ću tamo. Gledaj šta radiš sa tom strujom, jedan bu si već letao po patosu. Idi radi svoj posao. Jedva smo te razmagnetisali. Ovo je moja prija. Gospođa Ristana, moj prijatelj, gospodin Aranđer Golubović, a ovo je gospodin Ilija Pandurović, moj kolega. Drago mi je. Izvolite, sedite, gospodine Ilija. Neka, hvala, gospodin. Ama, sedi, Iko, došlo si ko poručen da popimo po kapicu. Pa, kafu bi mogao. Sad će prija da nam skuva jedno, ako ti nije teško, prija. Da, pa nije mi teško, samo nešto da počistimo ovdje, pa... Počisti posto. Vidi, ljudima skuje kapu, a gospodine Pandurović, izvolite, sedite. Hvala, gospodine. Kafu vrlo tanku, molim vas. 100 tanju i bez šećera. More... Šećer mi izgleda opet skočio garac. Ajde. A jel može neko piće? A ne, piće ne smijem, hvala. Krvni sudovi mi se raštjampavili, pa imam dotok krvi samo u noge, ruke i u glavu. Znam kako to, pa ti se čini kao da ti se glava nekako odvaja od trupa i to ja zovem razređen mozak. More, lako je tebi garac. Ima ko da te privati. A to jeste, to tu su. A kod mene, ako slomijem vrat, ima da igraju kolo i u dvorištu i u soliteru. Umiri se. More, ne mogu. Garac, uvati me neka nervoza, pa mi dođe malo da iziđem, da se prošetam. Smiri se. Tri lepače u istom dvorištu, gospodine, a ja sam. A soliter, pun idiota. Pa moram da izađem, razumete? Da izađem ili ću da prstam. Idem ja da vidim šta je s kafom. Što, Tanju, molim vas? Mile, koga nam bre ovaj dovede? Sad ćeš tek da vidiš kad počnu da se dovukuju koka sapske mačke na kafu, pići i ostalo. Samo kafa da bude tanja. Ma ima da plaknem džezu i to mu je mnogo. Slušaj, meni ovdje nešto nije u redu ovaj što je došao. Kao da je Markić onako... A malo čoveka ti kaže. Nabavio sam tog Turgenjeva. Kog Turgenjeva? Pa onog što su mi ga preporučili. A. Čitam, znaš, čitam, ali pravo da ti kažem, nije mi ništa bolje.